Dobrodošli u moj baš novi video. A sad ću da vam pokažem kako se pravi čestika za dan Zaljubljenih. Prvo presajte papir na polja da bude kao i prava čestika. Ovo će biti moj buket od Inesa. Sad sam stavi masnicu na zagancic. A sad sam da zabijemo ovo nestačni i ovoga nekog zrniša da budu kao cvetići. Neki su ovako kao ovaj jozi i pravi, samo jepivi, a neke moramo da jepimo jepko. Evo drugari, sad ćemo da jepimo. Vidite da jepila sam cvetiće, odnosno buketiće cifrenca. I svakom cifrenca smesta okise, usta, nosiš i sad su baš slatke. A sad ću da napisam unutra posvetu. Nadam se da vam se sviđa moja čestika. Zapratite me na YouTube Ines Patkica. Saradnje.